tri poruke koje su vaše. Pod jedan. Svi vinovnici, svi koji su na bilo koji način krivi, odgovaraće za ono što se dogodilo pre nekoliko dana u Novom Sadu. Pomoći ćemo porodicama stradalih, to je naša obaveza, i pomoći ćemo da se nikada ne zaborave oni koji su u toj tragediji stradali. Po dva, važna moja poruka nekima koji su umislili da nasilje mogu da menjaju stvari. I ona se sastoji iz dva dela. Prva je ta da nasiljem nikada ništa nećete moći da postignete u modernoj, normalnoj, pristojnoj Srbiji. Druga moja poruka u okviru iste stvari. Slušaj, gospođe Davide, šta se kužaš? U okviru iste stvari je. Ja vas samo molim da im nikada ne odgovaramo onako kako oni misle da mogu i smeju da se ponašaju. Samo da pokažemo razliku između nas i njih. Da pokažemo da pristojna Srbija je ta koju nikada neće moći da pobede. Ali imam i posebnu poruku u okviru istog bloka poruka. Novim Sadom će upravljati i Srbi, i Mađari, i Rumuni, i Rusini, i Slovaci, i svi drugi. Ali nikada mi se ne Novim Sadom, oni koji mrze Srbiju i koji mrze srpski narod, nikada više neće moći da upravljaju. I uvek će. Imam još jednu poruku za one koji misle da mogu da upravljaju Novim Sadom, kao što su mislili i Belivuk i Miljković i mnogi drugi. Onima koji novcem od droge misle da mogu da uplaše svakoga ko drugačije misli od njih u Novom Sadu, koji su pomislili da je njihov trenutak da zauzmu celu Srbiju. Od sutra kreće najžešća moguća akcija protiv svih naroda. Oni koji su umislili ili koji su pomislili da mogu na bilo koji način da upravljaju državom Srbijom. I na kraju jednu važnu stvar da vam kažem. Došao sam i zbog toga što su oni večeras pogazili našu zastavu. Nemojte da brinete, gde god oni vide, kao što je vas ovde 1200, 1300 ljudi, ne prilaze. One napadaju samo u čoporu kad je njih hiljadu i nešto, a kad ima jedan ili dvojice ljudi. I ni toj dvojici ljudi nisu mogli ništa, zato što su videli koliko su hrabriji od njih. Nemojte da znači. Srbija! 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 Srbija!